A šta je jebanje? Kurac u pičku sine, sad me pusti na meniju, nema me preradiš. Pa nije ni čuo da me nije pustio u kavanu dolje, jer imam tu Franka. Ne znam, sad će doći sigurno neko ko doli, sigurno doli neko sini, kada će ovi poče, jebanje. Ne zvali su me ovaj, dođi iz kavane, dođi zvali intendant, kad moraš promijeniti, otkaza nastup, napravit ću ovdje, moram prvo napisati priopćenje, prije toga prvo moram googlat koliko slova N ide u riječ intendant i disproje. Jedno više nego što mislite, znači. Intendant je izjavio da sam ja konkurencija repertoaru HNK, ja znam svoju publiku, mislim da niko od vas nije ima dilemu, balet ili lazaneo. Možda neko ko očekuje da sam u tajicama, to je teško. To mi godi naš, konkurencija, jel? Ali nisam realno naš, glumcima, ne mogu biti konkurencija profesionalnim glumcima, zato što ja pišem svoje tekstove. Ne, više je razloga zašto ja nisam konkurencija HNK. Za početak, niko u kazalištu nije sidio u loži i gleda naš neku dramu i reka, znaš što bi mi sad sirao? Piva i čizburgere. Šest lica traže autora, u mojem slučaju, i vas dođe šest, ima stol za pet i ja nosim tu šestu stoljecu. To je šest lica traže autora, što se mene tiče. Niko nije došao na predstavu i reka, ti mater, ja mislim da mi je Hamlet malo prije skenira kartu na ulazu. Ja mislim da... Još jedna razlika između mene i HNK, nikad na predstavi Romeo i Julija, Romeo ne pita prvi reda koliko ste vas dva skupa, a. Moja kostimografija je curu pitat jer ovo smrdi, a što je moja kostimografija? A, dobro, ne čudi me to ništa jer sam vidio šestanom u Spliku, tako da imam obrise lica, klasičnog hrvatskog načelnika, eto tako bih opisao. Jednako, moram baš bi kurba, bit ću, ja mislim da je razvoj što nisam dobro, zato što je vidio moj video o Tuđmanu, znaš, ja mislim da je to najviše tako, neće ovo, dobro.